Slušaj sad ovo. Koju zemlju predstavlja sljedeći osvajač olimpijske zlatne medalje u Parizu 2024. godine? Ovo će biti interesantno. Možeš pretpostaviti u čemu je osvojio zlatnu medalju. Znači, u pitanju je streljaštvo. Ajde da kažem da nije Kina. Nije. Mogu ti dati hint. Ajde, Njegovo ime je Kim Woo-jin. Ok, ovo je neka Koreja. Je u Južna Koreja. Tako je, Južna Koreja, bravo. Ovo ti je inače najbrža žena na svijetu. 100 metara je osvojila u Parizu trku na 100 metara. Ovo je afrička zemlja. Nije afrička zemlja. Daj neku regiju. Ajde, mislim malo egzotično. Jer ovo Karibi. Bravo, Karibi su u pitanju i zemlja je Saint Lucia ili Saint Lucia. Inače, devojka se zove Julian Alfred. Ovog brata možeš pogoditi. Reći ću ti jednu pomoć šta je osvojio, pa će ti možda biti lakše. Maraton. Ovo Kenija neka nešto. Blizu. Etiopija je u pitanju. Ovo ti je najbrža plivačica na svijetu. Plava, rekao bi možda neka Skandinavija u pitanju. Bravo, ajde. Nije Švedska? Jeste Švedska. Opa! Jeste Švedska. U pitanju je Sara Sjostrom.